E pa Didi, danas si napravila ovdje pometnju, bre, stao je saobraćaj kad si ti stigla. Ja stvarno ne znam šta se dešava, ali u zadnjih par mjeseci kad dođemo u Srbiju, to bude haos. Ljudi onako stavaju sa kolima da se slikaju sa mnom, pa na sred ulice, vrište. Baš sam zapravo i oduševljena što je Srbija prihvatila moj veliki uspjeh u svetu i što se svi raduju zajedno sa mnom. Sadilo to nekada da staneš sa svakim fanom da se slikaš, da posmetiš pažnju? Pa zapravo nije, ja uživam u tome jer znate kako, mi postojimo zato što imamo fanove, zato što nas fanovi vole i samim tim to je deo mog posla i ja naravno volim da usrećim sve svoje fanove, da im izađem u susret, da se uslikam sa njima, da odgovorim na sve poruke kad imam vremena, jer kako moj tim i moj menadžer uvek kažu da treba da posvetim pažnju svakom svom fanu, jer svaki fan je dragocen na svoj način. Da li si videla reality Ad Actarovi? Imala sam priliku da pogledam neki trailer i moram da kažem da je fantastično i jako mi se sviđa što će se to emitovati na Pink televiziji s obzirom da je to nešto drugačije u našoj zemlji i mislim da će biti jako gledano, ja im želim svu sreću. S obzirom da imaš reality u Americi, da li postoji mogućnost da reality počne da se emitovati kod nas, s obzirom da mi se druga treća sezona? Pa zašto da ne, ako naše televizije budu želele da ga emituju, naravno to je sve na engleskom jeziku, ali postoji prevod i sve, možda bih i pristala na to. Koliko bi novca tražila da se otkupe prava, s obzirom da si ti autor čitavog projekta? Pa s obzirom da imam čitav tim menadžera u Americi i advokata i da je jako puno uloženo, mislim da bih morala da tražim neki veći iznos jednostavno. Da li si ispratila ovaj rat oko gej parade, Ana Nikolić, Jelena Karleuša? Nisi. Nisam, ja u suštini nemam vremena sad previše, mislim, sebično da kažem da nemam vremena da pratim šta se dešava u našoj zemlji, ali zaista je tako, previše radim, noću sam na liniji s Amerikom kada sam u Srbiji i onda mi je jako komplikovano da ispratim sve, ali naravno ispratila sam da će se održati Europride u Srbiji. Ja to podržavam jako. Pre svega, gejevi su divni ljudi, oni su moja najveća podrška. Ja sam nastupala po celoj Americi na gej prideovima, u gej klubovima. Čak recimo u Arizoni bilo je preko 150.000 ljudi na mom nastupu. Bilo je zaista fenomenalno i imam sjajne utiske i mislim da je to neko najlepše životno iskustvo koje mi se desilo do sada, da nastupam na takvim mestima i mislim da treba podržati Gay Pride, pre svega u Srbiji. Srbija je mala zemlja i da njoj treba prozor u svet i da se napreduje i baš sam srećna zbog toga i voljela bih da svi svetski mediji prenose. Čekaj, šta kažeš na tvoje koleginice poput Ane Nikolić koje nisu za to? Ona je to konkretno rekla da ne vidi zašto oni paradiraju i tako dalje. Pa kako ja to komentariš? Stvarno ne znam. Ipak publika i da. Onako ste stvorili. Pa ne znam, ne bih ulazila u to. Svako ima pravo da misli i da radi šta hoće. Ja jednostavno, apsolutno podržavam gejeve, podržavam gay pride. Oni su moji veliki prijatelji, moram da naglasim i uvijek ću biti tu za njih. Uvijek nastupam besplatno na gay događajima, dešavanjima. Uvijek sam tu kao podrška i oni su moja velika podrška. Bila održana u Beogradu, pozivana na nasilje protiv gej populacije. Pa, to mi je strašno. Jednostavno, niko nije kriv zato što se rodio takav i zato što postoji. Ja smatram da je Bog stvorio sve nas, pa i gejeve, i da niko ne treba da ima ništa protiv njih. I oni su ljudi i tekako kreativni. Mislim da umetnost u svetu i muzika i moda ne bi postojali da nije gejeva i da oni i tekako doprinose tome u svetu, pa i u Srbiji. I mislim da ljudi ne bi trebalo da se bune protiv toga, da bi trebalo da ih podrže i da budu moderni, naravno. Ono što je jako interesantno kada si ti u pitanju, nedavno je Jovana Jeremić posle svih onih vaših sukoba bila kod tebe na jahti, a i Jelena Karleuša je ti se zahvalila za naočare koje si dala za slikanje. Znači li to da polako izglađuješ odnose sa koleginicama sa kojima si bila dobra? Pa naravno, ja zapravo nikad nisam imala ništa protiv njih, sve su to bili neki konflikti bez razloga, pre svega mislim da se to previše medijski eksponiralo, svima želim svu sreću, sve najbolje, nisam osoba koja voli da se svađa, nisam zavidna osoba, pre svega volim da sve ispoštujem, da sa svima budem ok i fair, ne volim te neke rasprave, mislim da je to gubljenje vremena, nisam zavidna, kao što sam već rekla, svima želim sve najbolje. Kako je Čerkica? Čerkica je odlična, trenutno je u vrtiću, već uči engleski, zna dosta reči, mislim da čak i više reči na engleskom zna nego na srpskom. Obožava, sluša muziku, sluša moje pesme i predivna je, zaista uživam s njom. Da li planiraš proširenje porodice? Pa ne znam, to ljudi uvijek pitaju, ali to se nikad ne zna u životu. Kada će se desiti, to kod mene sve ide spontano, tako da nikad se ne zna.
Pa ne znam, neću, ne bih pričala sad o tome. Mislim, naravno, svi bi volili da imamo što više dece u životu. Sad mi je karijera na prvom mestu, radim na velikim projektima, od septembra me čekaju veliki događaj i velika dešavanja. Ja se uvek onako pritajim kada nešto veliko radim, tako je i sada. Tako da se ne pojavljam previše trenutno. Da li si promenila svoj stav o estetskim korekcijama, estetskim zahvatima? Nisi bila pristalica toga, ni tvoj da. Muž, moramo reći. Da. Da li se promenilo nešto po tom pitanju? Pa nije se ništa promenilo, na meni je sve prirodno, nikada ništa nisam radila na sebi, apsolutno ništa, iako sam videla da neki mediji, neki blogovi pišu da sam sve živo na sebi operisala, nisam ništa, na meni je sve prirodno, tako će ostati, ja sam takva kakva sam, ako se nekome sviđam, sviđam se svojim fanovima, ako ne, šta da im radim, ja volim da budem prirodna i da ostanem što prirodnije, što je duže moguće, jer mislim da je čar u tome, ali naravno podržavam kada neka žena ili devojka ne izgleda dobro i kada nema samopouzdanje ili ima male grudi, male usne, ja podržavam da se to naravno koriguje do granice normalne, a ne da bude previše. Kao što vidite, Kim Kardashian je počela da smanjuje svoje dubline, to više nije toliko popularno i onda nekako, ako sve to uradite i sutradan više nije popularno, onda ćete plakati. Tako da nisam baš velika pristalica toga, suštini. Karleuši, si postala naočare, da li si nekoj svetskoj zvezdi postala neki svoj komad koji ona nema u svojoj kolekciji? Jesam. Lady Gaga je od mene dobila božanstvenu haljinu iz moje kolekcije i majice i ona se već slikala sa tim i nosila je. Tako da eto, to mi je neki najveći uspeh u modnom svetu jer je ona to nosila, ali uskoro planiram novu modnu liniju, novu kolekciju i ja se nadam da će mnogi nositi to. Biće baš onako fenomenalno. Ko je prvi na spisku da mu pošalješ model? Ko je prvi na spisku? Pa nisam baš razmišljala, možda Kim Kardashian. Ona nikada ne bi poslala. Pa zašto? Ja bih svima poslala, zašto da ne? Svi, voljela bih da svi nose moju garderobu i da uživaju u njoj. Didi, hvala. Hvala i vam.